Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao, ja sam Ančićka i dobrodošli u novi creepy video o najozbiljnijem crtanom kog sam ikada pronašla. I ćao ljudi, ja sam Ančićka i dobrodošli u novi video. Pitala sam vas na mom Instagramu da li želite story time video ili želite creepy video. Imala sam oba spremljena, ali dosta vas je tražilo creepy. I stavit ću vam ovdje da vidite rezultate ankete, znači baš dosta vas bilo je za, jel te, creepy video. Tako da odlučila sam da ga snimim danas. Sad, ukoliko budete željeli da i vi učestvujete u ovim anketicama, zapratite me na mom Instagram profilu Ančićka donja crta, stavit ću vam ovdje, tako da eto, pronađite me na Instagramu i možete odlučiti šta želite da snimim sljedeće. Uglavnom, kao što vidite po naslovu, odlučila sam da snimim jedan crtani, da ga obradim, koji mi je zapao za oko sasvim slučajno u recommended. Mislim da svi znate onaj osjećaj kada u 2, 3 ujutru ne možete da zaspite, gledate sve i svašta na YouTube-u i bum, onda vam iskoči nešto najzivije što ste ikada vidjeli i samo preispitate svoje postojanje. Tako da eto, to se meni desilo prošle nedelje i razmišljala sam da li da snimim ovaj video, baš ovaj, to je crtani, zato što nije popularan toliko i stvarno nisam čula da je kod nas na našim prostorima neko nešto pričao za njega, tako da ne znam sad koliko će vama biti interesantno, ali eto, definitivno da vas upozorim da ne gledate ovaj crtani, sem ukoliko vas stvarno ne interesuje o čemu se ovdje radi. Ali svakako ja ću vam tu objasniti. Naravno, čaj je tu sa mnom, ukoliko dehidriram. Non stop pijem čaj, ovo zeleni sam sad neki skuvala, ali nebitno, to ovo sve ne interesuje. Interesuje vas, zašto je ovo jako jezik crtani? Kao što vidite, Adventures of Mark Twain, ili ti na srpskom Avanture Marka Twena. Zašto ovo može da bude jezivo? Mark Twain bio je čovjek koji je bio jedan od najuticajnijih književnika svog vremena i napisao je, jel te, knjigu koja se nalazila u svim lektirama, ja mislim od 1. do 4. ili 1. do 5. razreda, ili ti Tom Sawyer. Mislim da ste svi sigurno čitali tu knjigu. Zašto bi neko o njemu baš želeo da napravi crtani i to crtani koji može da ima veze sa nekim jako jezivim stvarima? To ne znam. Ali znam da svakako nešto što su oni uradili moglo je da privuče jeste dečju pažnju, a to da je crtani napravljen od plastelina. Ne znam da li ste ikada gledali Zeca Grabita, ali stavit ću vam ovdje sličicu. Ja je to 2001. sam godište i mislim da se na Happy non stop davao taj Zec Grabit i na Pinkicu. I znam da je meni uvek bilo fascinantno, eto, Coraline je također jedan dobar primjer. Baš mi je bilo fascinantno kako oni tako, ne znam, od igračkica, plastelina mogu da naprave ceo crtani film ili film generalno. Tako da to je bilo nešto što mi je uvek upadalo za oko. I samim tim i ovaj crtani, da jel te, kao što vidite po thumbnailu, ne deluje toliko jezivo, možda bi bio deci pristupačniji. Ovaj film ne spada u kategoriju horror filmova, to moram također da napomenem. Znači, nije bio namenjen sa ciljem da bude jeziv, ali u ovom filmu se nalazi Satana. Ja ne znam kako oni su mislili da taj crtani ne bude jeziv, ali definitivno jeste jeziv. Crtani je nastao 1985. godine. Koštalo je čak 1,5 miliona dolara da se ovaj film napravi i uzeli su, pa, neku solidnu zaradu za ovaj film. Traje 86 minuta i generalno sad ću vam ispričati koji je plot ili ti radnja ovoga filma. Znači, kao što rekao, Mark Twain, on je, jel te, književnik i on dolazi nekim balonom, stavit ću vam ovdje sličice baš da vidite, dolazi tim balonom i on sreće dečicu koja su junaci iz njegovih dela. I oni kreću zajedno u avanturu da Mark Twain nađe svoj, jel te, destini ili ti sudbinu. Znači, treba da pronađe tu neku svoju sudbinu. Nisam gledala također film, iskreno meni je bio jako bez veze da ga gledam, a i deluje mi stvarno poprilično jezivo. Ali uglavnom, kao što rekao, znači, ne spada u žanr horror filmova, samo ima tu jednu poprilično jezivu scenu koja bukvalno traje 10 minuta. I stavit ću vam ovdje link u opisu YouTube videa baš da pogledate
ukoliko vas zanima, ne morate gledati cel film, nisam ni ja, ali uglavnom, to je najbitnije, da cilj ovog filma nije bio jeziv. Sada, meni neće biti jasno kako to nije jezivo. Kada u jednom momentu, sad ću vam ispričati i scenu, znači kako ide u suštini, se nalaze u muzeju, putovali su, imali su te svoje neke avanturice koje su poprilično okej. Ne znam ako znate tipa Indiana Jones, onako, kada treba da podigne onu lobanju i onda sve krene da se ruši, isto je neki princip i ovde. Oni moraju da rade neke zagonetkice, logički da razmišljaju, nešto što je sasvim u redu za neki crtani film. Ali problem nastaje kada se oni nalaze u tu muzeju i kada oni uđu u jednu sliku, znači stavljam vam ovde da vidite, gde oni mogu da vide šta će se desiti jednog dana kada tipa bude neki smak sveta ili šta već. Sada, u tim scenama bukvalno možete videti mrtve ljude od plastelina. To je toliko bolesno da u crtanom filmu oni stavljaju mrtve ljude, i to ne samo mrtve ljude, nego stavljaju bukvalno sahrane, dešavaju se zemljotresi, a razgovaraju sa Satanom i on im bukvalno kaže kako će svet izgledati pod njegovom vladavinom, što je mnogo jezivo da bukvalno i Satanu i mrtve ljude ubacuju u film, da ne pričam o tome koliko je ova animacija diskutabilna i koliko Mark Twain uopšte ne liči na Marka Twaina, već na Alberta Einsteina, bar meni. Jako je jezivo i ne znam ukoliko vidite ovu belu masku predstavljene kao Sotona. To mi je poprilično stvarno diskutabilno da to stavljaju u dečiji crtani. Oni kada prođu kroz tu sliku, Satan im kaže da naprave male čovečuljke da bi im pokazao nešto. I tu nalazi se neki zamak gde im je on u tom zamku pokazao kako bi svet izgledao pod njegovom vladavinom. On tu taj zamak ceo poruši, sve te seljake ubije. I mala dečica ga pitaju zašto je to uradio, bukvalno zašto je ubio sve te ljude, a on sam odgovara, može mu se, ubiću i vas. What's the matter? I kreće da ih napada i želi da ih ubije. Poprilično mi je jezivo, mislim da će to najbolje moći nekako da se opiše ako vi sami pogledate taj video, i savjetujem vam da ga ne gledate noću, jer ne znam, veoma mi je diskutabilan i cijela ta tematika crtanog je veoma kritična, bar meni lično. Takođe, još jedna jako morbidna scena jeste da kada oni uspeju da pobegnu, izađu kroz tu neku sličicu, pošto, kao što rekao, ušli su, i sada kad pokušavaju da izađu, oni misle da je sve u redu, jedan dečak bukvalno stoji iza te sličice sasvim normalno, recimo kao kada bih ja stajala ovako, i da, pazi šta ima iza tebe. Šalim se, naravno, ali idi se, možda ne šalim. Dečak samo tu stoji nijotkuda. I odjednom Mark Twain i njegovi drugari koji kreću da vrišti i da mu govore da se skloni. A iza njega se stvara ogroman đavo koji kreće da ga guši i želi da ga ubije. I njegovi drugari koji posle samo kažu dobro je da si živ, dobro je da si preživeo. Zamislite da oni nisu uspeli njega da spasu. Da ne pričam bukvalno o njihovim licima, znači oni su sami po sebi jezivi, znači animacija je poprilično neprijatna za gledanje, još taj đavo kada se pojavi i hoće da ga ubije, to mi je stvarno onako, u redu je da u nekim crtanima kao napad, ono, boje se ili nešto, ali baš da želi da ga ubije, to mi je jako jezivo i stvarno crtan je poprilično kritičan. Ukoliko želite da pogledate, eto, kao što rekoh, možete baciti pogled, ali ja ne želim i ne preporučujem. Ali uglavnom da, ceo film ovako za sebe nije namenjen da plaši ljude, samo postoji ta jedna scena od nekih 10 minuta koja je veoma jeziva. Uglavnom, ljudi, nadam se da vam se video dopao. Ukoliko budete želeli još ovakvih nekih jezivih klipova, zapratite me na mom Instagram profilu i subscribeujte se još malo, pa idemo do 20.000 subscribera. Prošli video vam se jako svideo, tako da, eto, baš mi napišite šta mislite o ovom crtanom, da li ste nekada čuli za njega, da li vi volite tako animirane filmove koji su kao od plastelina ili šta već. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa. Mislim da ako ste gledali Strašne priče za plašljivu decu, ovaj film bukvalno nije ništa. Ono je bilo jako smiješno, a ovo po meni
dele baš, da sam malo dijete, mislim da bi se jako preplašila te scene. Odmah vam kažem, ja sam se preplašila samo kad sam gledala jednom Toma i Jerrya kad su ih napali gusari, a kamoli gde bukvalno se nalaze đavoli satana koji žele da unište svet i to big no no no. Tako da ljudi, to bi stvarno bilo to što se tiče ovog videa. Čaj za današnji video je prosud i eto, kao što rekao, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se i to bi bilo to, ljudi. Ćao!